Trenutno se nalazimo u polju šećerne repe. Sezona je pri kraju i ovo je pravi moment za ocenu stanja useva kada je u pitanju zaštita od cerkospore. Da bismo imali jasniju sliku, treba reći da je ovde poslednji tretman protiv cerkospore obavljen u avgustu, a da je danas praktično poslednja nedelja septembra. Takođe ćemo posebno obratiti pažnju na jedan od najznačajnijih parametara kvaliteta zaštite, a to je stepen očuvanja lisne mase. Ovako izgleda kontrolna parcela na kojoj nije bilo primjene fungicida. Naravno da je ovde bilo nerealno očekivati dobro stanje useva, ali nam kontrola može poslužiti kao neka vrsta pokazatelja intenziteta infekcije. Slika ovde jasno govori da je pritisak bolesti tokom sezone bio jako visok i izuzetno jak. Takođe se jasno može vidjeti da je lisna masa u potpunosti uništena cerkosporom, kao i da je došlo do takozvane pojave retrovegetacije. Standardna tehnologija danas podrazumeva primjenu sistemičnih preparata uz obavezno dodavanje kontaktnih fungicida. Ovde se takođe vodilo računa da zaštita bude na vreme i sa adekvatnim intervalima između tretmana. Međutim, pojedini rezistentni sojevi cerkospore su preživeli, tako da nemamo zadovoljavajuće rezultate u svim varijantama. Što znači, činjenica je da u borbi protiv rezistencije nedostaju neka nova rešenja. A novo rešenje dolazi nam iz poslednje generacije fungicida pod nazivom Revivit. Naime, Revivit sadrži aktivnu materiju koja ima jedinstvenu i fleksibilnu hemijsku strukturu. Zahvaljujući tome, on se lakše prilagođava rezistentnim sojevima cerkospore i omogućava mnogostruko puta snažnije vezivanje za patogena u odnosu recimo na dosadašnje rešenje. To je u stvari jedan od osnovnih razloga zbog kojih fungicid Revivit ima nenadmašnu efikasnost u uslovima gde je zabeležena rezistentnost na standardne triazolske preparate. Prinos plus za Profit Plus uz BASF rešenja za poljoprivredu.